mi je drago da se danas u Pirotu održava ova fokus grupa. Želim da se zahvalim našim gošćama i mislim da će ovo biti dobra prilika da popričamo i razmenimo iskustva o temi bezbednosti. I kao što su moje prethodnice rekle, uvažene naše gošće, ljudska bezbednost je preduslov razvoja svake zajednice, pa i naše lokalne samouprave. O tome se puno brine. Mnogo tih ciljeva je uneto u naše lokalne strateške dokumente, počev od strategije za unapređenje bezbednosti, potom lab za javno zdravlje, zatim lokalni akcioni plan za rodnu ravnopravnost, jer ljudska bezbednost nije samo fizička bezbednost. To je praktično opseg ostvarivanja ljudskih prava. Želimo da grad Pirot bude jedna sigurna sredina gde će se ljudi osjećati bezbedno i gde mogu da ostvare sve svoje potencijale. Sem, znači, te fizičke bezbednosti, lične bezbednosti, važna je bezbednost zajednice, važna je ekonomska, politička bezbednost, takođe zaštita životne sredine, ta ekološka bezbednost, bezbednost hrane, sve to spada u ljudsku bezbednost. Mi smo i do sada puno toga radili, puno toga kao ciljeve uneli u svoje u naše strateške dokumente. Na nama je sada da sve to realizujemo i nadam se da će ova priča danas to negle i nama pokazati koliko smo uspešno radili do sada, a koliko još toga možemo da radimo. Ali ono što mi se čini da je jako važno da istaknem, to je da smo u jednom istraživanju koje smo radili do duše 2018. godine, a vezano za analizu stanja bezbednosti, negde preko 70% naših građana se izjasnilo da se osjećaju bezbednim u Pirotu. Naravno, to može biti bolje i negde nam treba rodna procena bezbednosti, jer time se nismo bavili u tadašnjoj strategiji, tako da nadam se da će nam ovaj razgovor i tekako pomoći da vidimo gde su problemi i naravno da tu neku međusektorsku saradnju sa gradskom upravom, sa odbornicima, zatim institucije koje se bave ovom problematikom i organizacijama civilnog društva, svi mi zajedno treba da radimo po pitanju bezbednosti u našem gradu.